Izvini, molim te. I opet kasniš, nikad nećeš doći na vreme. Nije bilo busa. Izvini. Zanima me, stvarno nisi gde. Milica, šta da radim? Ni na jednu probu nije došla. Ni na jednu? Da, nekad se pitam da li je uopšte stao. Upravo je. Nisam bila fair. Ona se uvek trudi, a mene nikad nema. Ni na jednu probu, niti predstavu nisam došla. Moram da smislim način da joj se iskupim. Ajde, brzo dođi do sale, zove te nastavnica i ubuci haljine. Aha, dolazi. Iznenađenje! Sada možeš da odigraš sve što sam propustila.